Pa i poslije rata imamo uvijek opet isto tako da moramo dokazivati da je Jugoslavija jedinstvena. Da je laž ono što se priča da će Jugoslavija propasti ako ovaj ili onaj nestane, to jest ja ili neki drugi. Jugoslavija je danas tako vezana, toliko jedinstvena, bez obzira na više nacionalnosti. Gledao sam sada kad smo išli iz Beograda i po noći, po kiši, ogromna masa sveta nas je dočekivalo. Zar bi čovjek išao da je nezadovoljan, recimo da nas dočekuje po noći i po 4-5 sati čeka sav mokar da se sretne sa nama da nas vidi? Ne bi. To dokazuje jedinstvo našeg naroda. To dokazuje veru tih naših naroda u našu težnju, našu politiku i našu težnju da učinimo čim više što možemo dok mi postojimo za našu zemlju.